Između Juhora i Gledičkih planina smestio se Levač, bogom dan za vinogradarstvo zbog svoje pogodne klime i nadmorske visine. Putnik u namirniku za oko će zapasti na stotine lepo uređenih pantažnih vinograda, a vina iz ovog kraja Srbije piju se daleko od zavičajne sredine. Predanje kaže da su se vina iz Levačkog vinogorja posle svake berbe nosila caru Lazaru Kruševac na probu jer su tada i sada imala i imaju dobar kvalitet. Znajući sve to, levački vinogradari 14. februara u svojim hramovima i vinogradima na najlepši način proslavili su zaštitnika vinogradara i vinara Svetog Trifuna. Na svetoj liturgiji u manastiru Preradovac, koja služi oparički parok Bojan Stojanović, okupili su se vinogradari iz Oparića i susednih sela, a ovom prilikom presečen je slavski kolač. Dosadašnji kolačar Dragiša Stevanović iz Oparića kolač je predao narednom kolačaru Miroslavu Miletiću iz istog sela, u čijoj porodici vinogradarstvo i vinarstvo ima tradiciju dugu više od jednog veka. Evo šta su nam posle liturgije i rezanja čokota rekli sami kolačari. Ko mi vinogradari, naši oparičani, vredni radnici, sastavimo se ovde na ovo sveto mesto da obeležimo današnji dan, dan Svetog Trifuna, i to prigodno proslavimo u narednom danu. Pa eto, kod nas je to tradicionalno, što kažeš, nasledili smo još od dede i da svake godine na Svetog Trifuna orezujemo lozu i da budemo tu, da proslavljamo taj dan kao zaštitnika vinogradara. Uvek se, što kaže, radujemo prazniku i tu smo da to proslavimo. Kolačarstvo bi je značilo to da se na neki način pripremimo, taj običaj prenesemo na naredne kolačare, i to je verski običaj koji svake godine znamo da obeležimo i proslavimo. U prisustvu zaposlenih radnika na plantažnom vinogradu vinarije Levač, sveštenik hrama Sveti Roman u Rekovcu Boris Milosavljević održao je molitvu, a presečen je i slavski kolač u prostorima vinarije. Po tradiciji orezani su čokoti vinove loze prelivljeni vinom, kako bi godina bila rodna, grožđe i vino bili još bolji i kvalitetniji. U slavu vina i u čast Svetog Trifuna osveštan je podrum sa carskom vodom prošlogodišnjeg roda, zatim je priređena trapeza ljubavi. Naš sagovornik ovom prilikom bila je Maja Todorović, komercijalista u vinariji Levač, i u razgovoru ona nam je pored ostalog rekla. Postoji narodno verovanje da ukoliko za Svetog Trifuna pada kiša, da će godina biti uspešna i rodna. Mi se radujemo tome da kupimo nove bačve ako vino zaista tako, vina ima u tolikoj količini. Naše vino tamo pokazalo kao dosta kvalitetno, zato što su poručbenice već redovne i taj izvoz je učestao. Tako da to su dva, ajde da kažem, najuspešnija rezultata u 2019. godini. Možemo da kažemo svakako da je ona ipak na kraju bila uspešna. Vinarija Levač ima jedan, ajde tako da kažem, interni dogovor da svake godine budemo bolji u odnosu na prethodnu. Tako da taj uspeh koji smo postigli u 2019. godini jeste veliki, ali upravo je to jedan težak zadatak za nas da 2020. godine ta prodaja bude značajno veća nego 2019. Pored toga, naravno, planiramo izlazak i na neka nova tržišta, ali o tom potom vidjet ćemo šta će već biti sve ostvareno u 2020. Svetog Trifuna proslavili su i vinogradari u Sekuriću, Siljevici, Motriću i drugim sredinama Levačkog kraja, a gledajući vinorodni Levač, pesnik zapisa i ove stihove. Hvala tebi, mili Bože, vinogradi sve se više množe, na izvoru carske vode, gde je Levčani kolo vode.